Ćao svima, danas ćemo malo da pričamo detaljnije o arhitekturi procesora, s tim što nećemo ono baš detaljno, nego onako ugrubo kao i uvek, da biste vi shvatili tu neku osnovu, pa koga zanima detaljnije, neka jednostavno krene sam da istražuje, neka uzme neku knjigu i tako dalje. Tako da, ajde da idemo u Paint, pošto vi znate da ja volim slikovito da objašnjavam. E sad, ajde da kažemo, ovo je neki procesor, ajde da kažemo da je to dual core neki. I kako on izgleda zapravo? Znači, evo, ovo je jedno jezgro, ovo je drugo jezgro. Znači, ajde, J1 i J2. Znači, bukvalno jezgro je kao jedan deo procesora. Znači, to nije ono kao što većina kaže, ne znam, dva jezgra znači kao dva procesora i tako dalje. Znači, nije. E sad, kako to dalje izgleda? Recimo, ajde, ovdje imamo neku memoriju. Koja se memorija beše nalazi u procesoru, ajde vidimo koliko ste naučili. I naravno to je sve povezano nekako. Ovako. Ovo malo liči na facu neko, ali dobro, nema veze. I sad ovde ulazi taj neki podatak, ovde izlazi taj neki podatak. E sad, pardon. Šta je frekvencija? Znači, ajde da kažemo, koliko je, to jest frekvencija, koliko može tih podataka se obradi u jednoj sekundi, znači kao što smo već pričali. Tako da evo imamo neki podatak i on znači uđe ovde pa se vrti po jezgru, on ga tu obrađuje, pa izađe dole u memoriju, pa izađe napolje. I frekvencija bi bila znači koliko se takih podataka prođe kroz procesor u jednoj sekundi. Znači koliko je on u stanju da obradi tih podataka, to jest koliko je puta u stanju da završi taj jedan ciklus ceo. E sad, zbog čega nije isto, to jest zbog čega se ne udvostručava frekvencija ako imate više jezgara, znači jednostavno taj podatak će prođe kroz taj procesor bez obzira imali vi 100 jezgara, znači jednostavno jezgro i frekvencija nisu povezani, znači to je jednostavno koliko on puta može da prođe kroz procesor. I sad ajde da pokažemo zbog čega više, to jest veća frekvencija ne znači brži procesor, znači jednostavno to je do boljeg dizajna kao što smo pričali ono već, ali ajde sad i slikovito da pokažemo. Znači jednostavno evo, pokažemo neki procesor ovdje drugi i zamislite za ovaj procesor ima isto dva jezgra. Isto dva jezgra recimo i svaki od njih ima svoju memoriju. Pa ovdje ima jedna zajednička memorija, pa ima više magistrale, recimo ovako, pa ovako, pa ovako, pa tu izlazi, pa... Znači jednostavno ono, šta je bolje dizajnirano, razumijete? I sad ovdje recimo mogu dva podatka u isto vrijeme da ulaze i tako se postiže taj bolje iskorištenost. Znači kao što sam ono rekao sa motorom, jednostavno ista zapremina, a različita konjaža, eto. Tako da... Nadam se da ste sad malo bolje shvatili kako funkcioniše zapravo procesor. Znači kao što sam rekao, neću previše detaljno da idem, zato što verujte mi, ni mene to čak ne zanima. Znači evo ja sad spremam ispit iz toga i ne mogu da vam opišem kako je meni to dosadno, ali eto šta da radimo. Tako da, ako nekog zanima, nek nastavi, ako ne, to mu je to.